osuđivanje. Starac nije video krivce među onima koji su ga okruživali. Savremeni farisej, ma ko da je on, bilo da je visoko moralan ili nemoralan čovjek, veoma je zadovoljan kada sve koji ga okružuju proglasi krivima, jer misli da na taj način služi istini. Budući da je on sam gord i uistinu kriv, on nije svestan svoje krivice i poriče, usrno ukazujući na krivicu svojih bližnjih. Starac nas je svojim životom poučavao da hrišćanin treba da se kreće u suprotnom pravcu. On je dužan da spokojno prihvati kritiku i da se istovremeno trudi da izbegne postupke koji će izazvati osuđivanje. On ne sme nikoga lično proglašavati za krivca, umjesto toga mora imati molitvu na ustima. Gospode, care, podari mi da vidim moja pregrešenja i da ne osuđujem moga brata. Treba da se kaje kako bi se oslobodio svojih sopstvenih grehova i isto tako da iskreno oprosti onima koji njega osuđuju. Ne osuđuj čak i ako vidiš greh. Budi pažljiv i potrudi se da nikoga ne osuđuješ, rekao mi je jednom otac Porfirije. On mi je ispripovedao sledeću priču. Kako bih izbegao čak i najmanje osuđivanje, makoliko mi se činilo da sam u pravu, jedna žena došla je kod sveštenika na ispovest, započe on. U njenom selu običaj je da žene ispod gornje odeće nosi i pod suknje. Kada se ispovedila, pripremala se da pođe kući. Međutim, ova žena imala pravilo da uvek nečin zablagodari svešteniku i to je činila s velikom radošću. Podigla je gornju odeću kako bi iz džepa pod suknje uzela neki novac, ali usled nepažnje podigla i pod suknju. U tom trenutku u ispovedaonicu ušao neki čovjek i video sledeći prizor. Sveštenika i ženu koja nije ni primetila svoju nesmotrenost. Ovaj čovjek je podnao tužbu i okrivio sveštenika za nemoralno ponašanje i svešteniku je tokom 3 meseca bilo zabranjeno da vrši bogosluženje. Tokom sva ova 3 meseca ovaj sveštenik je proslavljao Boga i blagodario što mu je poslao ovakvo iskušenje. Njegova radost bila je bezgranična. Da li uviđaš kakvu je grešku napravio ovaj brat? On je video sablažnjivu sliku i osudio sveštenika. Iako ništa ni bilo onako kakvi mu je to prikazao satana. Zato ti kažem, budi pažljiv, budi veoma pažljiv. Dobro, starče, rekao sam, bit ću oprezan. Nisu svi koji su počinili prestup zločinci. Nisu svi ljudi koji su počinili neki prestup zločinci. Neka su oni i bezosećeni, iako je u stvari takvih ljudi s kamenim srcem, prilično malo. Mnogi od njih dospevaju u teške situacije. U tom trenutku zlo ih ugrabi u svoje naručje, zbog čega počine sudbonosnu grešku. Otac Porfirije govorio, nisu svi koji su počinili prestup ubice i zločinci. To su ljudi lišeni odbrambene barijere. Oni se ne bore sa sobom, ne ispovedaju se, ne pričešćuju se, ne mole se, ne pokušavaju da se poprave. Oni imaju dobre duše, ali oni žive, kako bismo narodski rekli, od danas do sutra. Zlo ih hvata u svoje zamke i postiče ih na ubistva i druge zločine. Oni se međutim vrlo brzo pokaju, muče se i osjećaju se kao da su u paklu. Neću da pravdam zločine, ali zločinac i grešnik ne prestaju da budu ljudi, pozlađeni ljudi.